Ali svi ljudi vide koliko bolje žive. Nekada su ljudi imali jedan godišnji odmor od 7 do 10 dana. Danas ljudi idu po 10 i 12 puta na odmore. Produžene vikende, praznike. I svi to znamo, samo niko o tome neće pošteno da priča. Niko neće da bude fair ni prema meni, ni prema nama, ni prema sebi. Ne možeš nikom nađeš u Berodosu na Maldivima, na Sešeljima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Ne možeš nikom nađeš u Berodosu na Maldivima, na Sešeljima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Ne možeš nikom nađeš u Berodosu na Maldivima, na Sešeljima, na Karibima, Dominikana, ne znam. Ne možeš nikom nađeš u Berodosu na Maldivima, na Sešeljima, na Karibima, Dominikana, ne znam.